Dobrodošli. Danas se bavimo nečim što svi, pa, živimo svaki dan, ali retko kad stanemo da zaista razumemo. U pitanju je vreme. Tačno. Gledamo ga, osjećamo, ali retko analiziramo. Upravo. Imamo ovdje jedan sažet, ali vrlo inspirativan tekst Vreme, klima i godišnja doba. I naša misija danas, mislim, nije da sad ponavljamo neke osnove, Ne, nikako. već da pokušamo da dešifrujemo tu neku skrivenu fiziku iza pojava koje su nam, pa, svakodnevne. Apsolutno. Svi znamo razliku između kiše i snega, ali šta se tačno dešava kad pada, recimo, susnežica? To. Ili zašto je letnja oluja tako eksplozivna, brza, a zimska mećava onako maraton koji te iscrpljuje danima? To su odlična pitanja. U redu, hajde da razložimo ovo. Da krenemo od nečega što, pa, svako od nas uradi ujutru. Proveri telefon, minimalna i maksimalna temperatura. Da, To nisu samo brojevi, jel tako? Oni su zapravo neka priča. Priča o energetskom bilansu dana. Da li treba da obučemo jaknu? Kako to? Pa taj raspon nam otkriva koliko efikasno Zemlja prima sunčevu energiju, a koliko je gubi tokom noći. Aha, Ako je raspon veliki, recimo od 2 do 18 stepeni, to skoro sigurno znači vedar dan i vedru noć. Nema oblaka da zadrže toplotu. kao izolator, da. Baš tako. A mali raspon, na primjer od 5 do 8 stepeni, to je skoro pa garancija za oblačan, siv dan. Oblaci danju blokiraju sunce, a noću čuvaju toplotu. Znači, pre nego što uopšte i pogledam kroz prozor, ta dva broja mi daju, pa, sliku arhitekture neba. Tačno. Daju vam prvu ključnu informaciju. I ta arhitektura neba, nekako mi se čini, postaje baš opipljiva zimi. Svi znamo taj osjećaj tmurnog zimskog dana. Da, to je više od reči. To nije samo hladno, nije samo oblačno. To je neki osjećaj težine, nedostatka svetlosti. Jeste. Ali ono što je meni fascinantno su te nijanse. Recimo, padavine. Tekst pominje susnežicu Da. i opisuje je kao mešavinu kiše i snega. Ali to, pa, ne objašnjava ništa. Zašto se to dešava? zato što je ta mešavina zapravo jedna fascinantna priča o nevidljivoj i slojevitoj strukturi atmosfere. Slojevitoj. Upravo. Pojava susnežice je gotovo siguran znak da iznad nas postoji nešto što se zove temperaturna inverzija. Temperaturna inverzija. No, to je sloj toplijeg vazduha koji je kao zarobljen između dva hladna sloja, kao sendvič. Čekaj, topli vazduh iznad hladnog, to je naopako. Potpuno naopako i zato se dešavaju čudne stvari. Pahulja krene iz onog gornjeg hladnog sloja, dok pada uleti u taj topli sendvič i počne da se topi. Mhm. Ali, pre nego što se skroz otopi u kišnu kap, ona ponovo uleti u hladan sloj, ovaj put blizu tla. I onda se delimično zaledi. I to što padne na nas je ta poluotopljena, poluzaleđena stvar. Baš to. Zato susnežica nije samo neka vremenska pojava. Ona je direktan dokaz da se u vertikali iznad nas dešava nešto veoma, veoma kompleksno. I često prethodi nekoj većoj promjeni vremena, je li tako? Vrlo često, da. To je neverovatno. Znači, susnežica je kao telegram iz viših slojeva atmosfere. Lepo rečeno. A kad smo već kod tih zimskih fenomena, mećava, intuitivno osjećamo da je to mnogo, mnogo više od jakog vetra i snega. Ali šta je to što je pretvara iz, pa, samo lošeg vremena u nešto opasno, preteće? Nije u pitanju samo jedan element. U pitanju je sinergija, smrtonosna kombinacija 3 elementa. 3. Da. Prvi je, naravno, jak sneg. Tu nema dileme. Drugi je snažan vetar, ali njegova uloga nije samo da hladi. Nego. Njegova ključna uloga je da podigne sneg koji je već pao. Stvara ono što zovemo vejavica. Aha, znači sneg ne pada samo odozgo. Tačno. On leti sa svih strana, horizontalno, kao roj besnih pčela. I to nas dovodi do trećeg presudnog elementa. A to je? Vidljivost, koja pada na nulu. Praktično na nulu. To je ono što je čini tako opasnom. Upravo. Nije samo hladnoća. Problem je potpuna dezorijentacija. U planinama, gde nema prepreka, stvara se ta bela zavesa. U jednom trenutku više ne znaš gde je nebo,
a gde je zemlja. Jezivo. Znači, mečava je stanje gde atmosfera praktično postaje neprijateljska sredina. Tačno. Sredina za koju nismo stvoreni. A ta dugotrajna, iscrpljujuća snaga mečave koju si opisala, Da, u potpuno je suprotnosti sa onim što vidimo u proleće i jesen. Tekst te sezone sažima u jednu reč. Promenljivo. savršena reč. Da, baš jeste. Obuhvata sve. Od onog savršenog sunčanog dana za šetnju do iznenadnog, hladnog pljuska koji te uhvati nespremno. A taj pljusak je, vidiš, savršen primer potpuno drugačijeg tipa energije. Kako to misliš? On je posljedica nečega što mi zovemo nestabilna atmosfera. Nestabilne. Zamisli lunac vode na ringli. Greje se samo odozdo, jel tako? Da. Tako sunce u proleće zagreva tlo. Taj vruć, vlažan vazduh blizu zemlje je lakši i želi da poleti gore. Kao nevidljivi balon. I onda poleti. Poleti, i to brzo. I što se brže diže, brže se hladi. Vodena para se onda eksplozivno kondenzuje u ogromne kapi kiše, ponekad i grad. Znači, to je vertikalna eksplozija. Tačno. Potpuno suprotno od one spore, dosadne, višednevne kiše u jesen. Ona je više kao horizontalno ceđenje vlage iz vazduha. Volim tu analogiju sa loncem vode. To objašnjava zašto pljusak može da se desi dok sunce sija svuda unaokolo. Upravo, to je lokalizovan vertikalni događaj. U opisu tih prelaznih sezona pominje se još jedan pojam koji često uzimamo zdravo za gotovo. Suvo vreme. Da, to je bitna razlika. Intuitivno znamo šta znači, ali kako se to razlikuje od prosto sunčanog dana? Nije li isto? E pa nije. I to je ključna razlika. Stvar je u vlažnosti vazduha, ne u padavinama. Aha, Može da bude savršeno sunčan dan, bez oblačka, ali ako je relativna vlažnost 90%, osjećaj će biti sparan, težak, lepljiv. da, poznato mi je. Disanje je teže, znoj ne isparava efikasno, s druge strane, suv dan, čak i ako je prohladan i vetrovit, on ima oštrinu, čistoću. Da, to je dan kad je vidljivost savršena, kad se planine u daljini čine bližim. Baš to. I taj osjećaj, ta suvoća ili vlažnost potpuno menja kako doživljavamo temperaturu. Zato nam se nekad čini da je -5 podnošljivije od +2. Upravo. Onaj vlažni +2 ti se uvlače u kosti, a suvih -5 te grize za obraze, ali deluje nekako čistije, energičnije. I sa tom idejom o energiji i vlažnosti stižemo do leta, kad je sve na maksimumu. Da, leto je doba ekstrema. S jedne strane imamo tu idiličnu sliku, vedro nebo, kad je dotok sunčeve energije ogroman. To je faza punjenja. Ali sva ta energija koja se akumulira, ona mora negde da ode. I onda, naizgled nijotkuda, stiže oluja. Tačno. Vedro letnje nebo je faza punjenja baterije. Svaki zrak sunca dodaje energiju u sistem. A letnja oluja, to je faza pražnjenja. Pražnjenja. Naglo, često nasilno oslobađanje te ogromne akumulirane toplotne energije. Znači, ako je zimska mećava horizontalna sila koja temelje satima, Letnja oluja je kao onaj pljusak o kom smo pričali, ali na steroidima. Čista vertikalna sila. na steroidima, dobro rečeno. Ali čekaj, spomenula si nešto ranije, toplotni motor. Šta je to? Letnja oluja je u suštini atmosferski toplotni motor koji radi neverovatnom brzinom. Kako? Topao vlažan vazduh se diže neverovatnom brzinom, ponekad i preko 100 km na sat unutar olujnog oblaka. 100 na sat, vertikalno. Da, i dok se diže, vodena para se kondenzire i oslobađa nešto što zovemo latentna toplota. To je ista ona energija koju je sunce uložilo da ispari vodu sa površine. I ta oslobođena energija? Ona dodatno zagreva vazduh i tera ga da se diže još brže. Stvara se samoodrživi nasilni ciklus. A munja i grom? U tom haosu čestice leda i vode se sudaraju, trljaju jedna od drugu i stvaraju ogroman statički elektricitet. Munja je samo pražnjenje tog elektriciteta. A grmljavina je zvuk toga. Zvučni udar tog pražnjenja, tako da letnja oluja nije samo kiša i vetar. To je brza, efikasna mašina za pretvaranje toplotne energije u kinetičku. I električnu. Fantastično objašnjeno. Znači, kontrast je jasan.
Mećeva je uporna, horizontalna sila, iscrpljivanja. Da, A oluja je kratka, vertikalna eksplozija oslobađanja energije. to je suština. Prošli smo kroz sve ovo, od tihe inverzije do bučne oluje. I pa šta nam sve ovo znanje na kraju znači? Izvor se završava jednom vrlo jednostavnom idejom. Ljudi žele da znaju kakvo ih vreme očekuje da bi planirali aktivnosti. To na prvi pogled zvuči skoro banalno. Možda zvuči banalno, ali mislim da je ta rečenica suština našeg odnosa sa prirodom. Kako to? Ona premošćava taj jaz između apstraktne meteorologije i našeg konkretnog svakodnevnog života. I ne radi se, naravno, samo o tome da li treba poneti kišobran. Naravno. Znanje o vremenu je temelj civilizacije. Poljoprivreda ne zavisi od kiše, već od toga da li će pasti ona spasonosna jesenja kiša ili razorni letnji pljusak sa gradom. Ogromna razlika. Energetski sektor planira potrošnju na osnovu prognoze toplotnih talasa. Vazdušni saobraćaj ne brine o vetru generalno, već o specifičnim udarima vetra koji mogu da sruše avion. Čak i naše raspoloženje. Vratimo se na ono tmurno vreme. Apsolutno. Duboko je povezano s atmosferskim prilikama. Dakle, ta potreba za planiranjem, to nije samo komfor. To je pitanje opstanka, efikasnosti. Upravo, razumevanje da li je atmosfera stabilna ili nestabilna ima direktne, ogromne ekonomske i bezbednosne posledice. Znači, ta prosta rečenica na kraju. Ona dotiče duboku, iskonsku ljudsku potrebu za predvidljivošću u svetu prirodnih sila koje su, suštinski haotični i van naše kontrole. Pokušavamo da unesemo malo reda u taj haos. Svaki put kada pogledamo prognozu, baš to radimo. Kako putovanje? Stvarno, krenuli smo od 2 broja na telefonu, minimalne i maksimalne temperature, Da, a stigli smo do, razumevanja jedinstvenih energetskih potpisa svakogodišnjeg doba. Videli smo tu zimsku, upornu snagu i nepredvidljivost proleća i jeseni. i na kraju letnju dihotomiju između maksimalnog punjenja i eksplozivnog pražnjenja. I mislim da je glavna poruka da poznavanje ovih koncepata menja način na koji gledamo svet. Slažem se. Sljedeći put kada vidite susnežicu, nećete vidjeti samo loše vreme. Vidjet ćete dokaz o nevidljivim slojevima atmosfere. Da, Kada čujete grmljavinu, nećete čuti samo buku. Čućete zvuk toplotnog motora koji radi punom parom. reči kao inverzija ili nestabilnost odjednom dobijaju smisao. One nisu samo stručni termini, one su ključevi. Ključevi za otključavanje dubljeg razumevanja sveta u kome živimo. Apsolutno. I to pokreće jedno važno pitanje za kraj, čini mi se. Slušam. Naša analiza, kao i izvor iz kog smo pošli, uredno kategoriše vreme. Znaš, zima je ovakva, leto onakvo, sve ima svoju kutiju. Da, to je logično. Ali šta je sa onim danima između? Onim danima koji se tvrdoglavo ne uklapaju ni u jednu kategoriju. Na koje dane misliš? Onaj savršeni dan krajem februara, kad zamiriše na proleće i bude 15 stepeni. Ili onaj nagli ledeni talas krajem maja koji nas vati u duboku jesen. Da, dešava se. Ti dani prkose našim urednim kutijama, pa se pitam šta nam takvi dani, ti meteorološki izuzeci, zapravo govore o granicama koje mi kao ljudi postavljamo naspram stvarne, fluidne i beskrajno dinamične prirode klimatskog sistema.